Ake, djeca me razvaljuje. Svidio ti onog engleska. Unk, muk, nuk, šuk, muk. Bravo, bake. Sjedi 2+. Ma slaže se svaki od nas ovdje ima vazda 200, 300, 400, nebitno. To je ta, znaš, ali to je opet dobra kritična masa, znaš, ali to treba da se širi, da trebamo, znaš, trebate ovim stvarima ljudi pričati, ba život nije ovo, ba ovo je, vi da živite život, ba. Ne vi, već mi ja zajedno s vama. Ovo nije život, ba. Ovo je, eto vi ćete sad kad izbori završe, vi ćete. Pozdrav za Crnu Goru. Kad su izbori? U nedjelju jebo i otac u usta izbore. Znam, brate, hvala te, drago mi ovako kad razumijem, malo prije ja napisao za Marku, ona je kaže, ha, Marka, znaš, ja ne mogu to da podnesem, da čovjek koji je smiješno, da mu neko uzma Marku i da on to na to smije, zamisli to, a ja o takima pričam i on je meni to u prijateljima, znaš, to ti je strah, ali ja ga izbrišem odmah, ne treba on meni psovat nešto da bi ga ja izbrisao, kad vidim da je degen, šta degenu mogu ja objasniti, to je degen. Pozdrav za Sokolac Jarane.